Prljava da mi kriterijume. Šta šta? Što ti njemu priznaš? Izvini. Što ti meni ubljaš? Pa ti si učila oko 20 godina. Kako može govor kaže im prljavu dušu, bre? Čako ti možeš da prljavu dušu? Svoje djece odgledaš. To je sigurno tako. Znate šta? To je sigurno tako. Osjetim tvoju energiju. Znaš šta to znači prljava duša, bre? Da, to 100 puta. Eto, Kristina Kocka. To je neko koji želi nekome loše. Ti želiš ovom čoveku loše. Ja njemu želim loše. Pa ne, ja ti želiš ovom čoveku najgore. Ja više njemu loše govorim. To je najgore, najgore mu želiš. Ali se ovdje u jednom trenutku ponašaš da mu želiš najgore, a onda u sljedećem trenutku to prikrivaš. Znači, odluči se. Ili želiš da pobedi ovaj čovjek, ili želiš da on bude lenčuga. On je lenčuga sam po sebi, ja to ne želim. Verim mi da sam 5 godina da ne bude. Prljavo opisuješ ovog čoveka. Došla si ovdje, govoriš kako treba da pobedi. Nisam ja njegov advokat, Kristina. Ja sam ovdje za druga koji tebe komentariš u ovom trenutku. Folirac i Kristina Kockar.